Milice, je li stigla roba? Šta se dešava? Direktor, još uvijek nije stigla roba, nemam pa piša mail. Milice, molim vas, proverite da li je stigla roba. Pa nije direktor, ništa mi ne odgovorio što je 3 maila poslala sa šalom. Milice, to stiglo, a? Jeste, oj, dobro je. Direktore. Jao. Milice, ovo su ženske torbe ovde. Ženske torbe? Da, šta će tu? Ja sam čekala mjesec dana. Pa vi uopšte ne razmišljate o poslu i šta će privatne stvari ovde? Nisam razumela. Pa ja stalno razmišljam o poslu. Ja sam nikad kuće naručivala, gledala, odlučivala se. I meni je ova adresa bila na pameti. Zaboravila gde živim, ja stavila ovu adresu. I šta sad da radimo? Pa znate šta, ako dolaze klijenti, pa da vi njima date jednu torbu, možda ovu drugu, da ona je malo ružnija. Ma da, jesi vi dobro juče, ono, TSC Novi Pazar 01, čoveče, znači ono, haos, ne možeš da veruješ, znači Dobro, kolega, šta radite tu? Radim. Pa dobro, možete, molim vas, u kuhinjici da jedete, a da tamo radite, da prestanete da pričate, molim vas. Dajte, koleginica, malo se usporite, bre, kod privatnika ste, bre, šta vam je? Ja bi se usporio. Pa da, niste, ne znam gde, u privatnoj firmi ste. Dobro. Koleginice, šta se dešava sa platom? To je strašno. Pa naravno da je strašno, kasni čitavih 12 sati. Kolega, ja radim kod privatnika. Ja strašno bolje funkcionišem kad sam našminkam, jako. I platu ćemo pustiti, ali tako je zabavna turska serija bila, moram sad da javim mojoj ditici šta se dešavalo. Izađite, bit će plata. Koleginice, jako ste loše to otkucali, mislim, imate grešaka puno. Kako imam greške? Gde mi je heftalica? Čekaj bre, kako nemam greške. A gde je moja heftalica? Heftalica mi treba malo. A kako znate da sam ja pogrešila? Pa vidim odavde, gospođice. Kako vidi, pa ne vidiš ni monitor. A heftalica moja gde je? Opet mi ne uzme heftalica. Evo ti heftalica, pa sad lepo hefta i idi. Pa koleginice, pa dajte, molim vas, pa idite kući. Neću kući. Što idem kući? Pa evo sad će kraj radnog vremena. Neka nema veze, ja sam mislila da ostanem da završim sve što ovde imam. Meni je ovde baš lepo. Ja kod kuće jednako samo čutim, evo kad se vam malo popričam, razgovaram i mi skuju kafić, pa sta nasmete. Kod kuće mi skuju kafu, na nos mi, izađe sama mi se drobi. Meni je ovde odlično. Za još ovakvih videa zapratite kanal, lajkujte, šerujte, klikajte, tagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje.